Poplave su naškodile i voćnjacima i putevima u Ivanjičkom kraju. Resorni ministri Goran Vesić i Jelena Tanasković jutro su u Ivanjici bili na sednici štaba za krizne situacije. Tamo je bila i koleginica Milena Sokić. Milena, dobro jutro. Šta će štab preduzeti? Tako je, upravo je završen sastanak za krizne situacije ovde u opštini Ivanjica, a koje su odluke donesene. O tome danas razgovaram sa ministrom Goranom Vesićem. Gospodine Vesiću, dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce. Prve, na samom početku kažite mi koje su odluke donesene na sastanku. Dobro jutro, pa moja koleginica Jelena Tanasković i ja smo danas ovde u ime Vlade Republike Srbije, gde smo razgovarali sa predsednicima opštine Arilje, Požega i Ivanjica o tome kako, šta možemo da uradimo kako bi se nadoknadila šteta od poplava koja se dogodila ovde. Imali smo dobar sastanak, definisali smo šta će koje ministarstvo uraditi i ja zaista verujem da ćemo veoma brzo naći način, ne verujem, nego naćemo način da saniramo štetu i da na taj način pokažemo ljudima da Vlada Republike Srbije je tu uz njih i da mogu da računaju na svoju državu kada god se desi neki veliki problem, a prirodne nepogode su nešto što ne može da se predvidi. Šta ćete sada konkretno preduzeti? Pa pomoći ćemo oko sanacije atarskih puteva ovde u opštini Ivanjica, u Arilju i Požegi to nije slučaj i iskoristim priliku da obavim jeste samo moje domaćine ovde da ćemo krenuti da radimo i put prema Osionici koji je inače obećan, kao i glavnu ulicu u samoj Ivanjici. Radit ćemo neke mostove na teritoriji Požege. Znači, to su sve stvari koje su dogodile ranije, recimo iz ranijih poplava, koje sada treba polako sanirati kako bismo zajednički uradili ono što treba, to je da se infrastruktura popravi. Naravno, za njih je najvažnije to što će autoput do Požege biti završen i posle toga kreće prema Dugoj Poljani, što znači će ovaj kraj imati svoj autoput, tako da je to budućnost za ovaj kraj. Hvala vam na izdvojenom vremenu, a tu nam je i ministarka poljoprivrede. Dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. I poljoprivredna je oštećena u ovom delu Srbije, pa nam recite šta ćete preduzeti. Evo ovako, što se poljoprivrede tiče, jedinice lokalne samouprave su već obavile komisijske preglede i one su proglasile vanredno stanje što se tiče Požege 18 mesnih zajednica, što se tiče Ivanjice u 6. Kod Arilja nismo imali, hvala Bogu, ovaj put oštećenja kod poljoprivrednih gazdinstava. Ovde gde je bilo oštećenje i u Požegi i u Ivanjici, interveniše će Ministarstvo poljoprivrede, odnosno Vlada Republike Srbije, jer jedinice lokalne samouprave nisu u mogućnosti da to same iznesu. Procenjena negde šteta u Požegi oko 45 miliona dinara, što se tiče Ivanjice 50 miliona dinara, tako da evo, to je ono što će stići iz ministarstva, direktna pomoć njima da mogu da saniraju ono što je oštećeno. Hvala i vama za izdvojeno vreme za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. Eto, toliko za ovo javljanje iz Ivanjice. Studio. Hvala Milena na informacijama.